Da vidimo šta ima zanimljivog u smeću. Nemate pojma koliko dobrih stvari ljudi bacaju svaki dan. O, ovaj štapić će mi trebati. Stavit ću žvaku na njega. A sad ću ga zalepiti na pod. Da, to će biti baš dobro. Pogledajte. O, ali nešto nedostaje. O, ideja. Uzet ću slamke i odseći ću višak. A sada ih treba spojiti među sobom. Koristit ću sve što imam. I stavit ću slamke na zid. O da, u prvoj sobi je već i zid i pod. Tiffany, a šta je kod tebe, a? Evo, kod mene će sigurno biti bolje. Moram pozvati svog pomoćnika, robota psa. O, evo ga. Ćao, druže. Hajde, dodaj malo šljokica mojoj kući. Wow, odličan posao. Dobar, dečko. Bravo. Ali još moram napraviti tepih od ove tkanine. Hajde, uključi laserski vid. Da, svaka čast. Savršeno. Hvala. Stavit ću tepih na pod. Jess, jel mi zavidiš? Što bih? Ja imam bolju ideju. Uzet ću kineske štapiće i štapiće od sladoleda. Zatim ću izvaditi lepak i zalepiti štapiće među sobom. Još malo i napravila sam ovakvu kocku. Stavit ću je u kuću. A sad mi treba malo tkanine. Uzet ću je zmajice. Da. Super. I treba mi još sunđer. Spojit ću 2 sunđera i pokriti tkaninom. Pogledajte, napravila sam dušek i stavit ću jastuk. Super! O, još jedna ideja. Iseći ću pakovanje od Skittles. O, da, to izgleda baš lepo. Krevet je ispao mnogo dobar. Tiffany, a šta si ti smislila? Ej, šta to radiš? Prestani da se smeješ. Sečem, ligavac, ništa mi ne ide. Dobro, ostavit ću to. Treba mi blaster za smanjivanje. O, evo ga. Uključit ću režim smanjivanja. A sad ću ga isprobati. O, da, savršeno. To je najlepši krevet za moju barbiku. Stavit ću ga u sobu. Tako je. A dodat ću još fotelju. Eto, šta ćeš sada reći, Jess? To nije loše. A ja sam napravila fotelju od stare flaše. I još sam i sto napravila. A sad ću uzeti stare kutije od šibica. Spojit ću ih zajedno i eto, pogledajte. Ali nešto sam zaboravila. Tačno. U magazinu imam lepe slike. Sad ću ih iseći. Tako je. I okačiti u sobu. Ovdje. O da, baš lepo. Sviđa mi se. Zapalit ću selfie. O da, odlično. Ispala je prelepa slika. Okačit ću u sobu moje barbike. To je to. Prvi sprat je spreman. Sada hajde da napravimo drugi sprat. Wow, vaše sobe su tako različite, ali tako lepe. Šta je smislila Tiffany? To je genijalno. Moram hitno u prodavnicu. Ćao. Dobrodošli u našu prodavnicu Tehnopark. Šta vam treba? Dođi bliže. Gledaj ovdje. Da, stolice, kuhinja, slavine i ormarići. Mogu vam ponuditi tehniku. A kod vas je furnitura? Jo, niko me ne razume. Trebaju mi mali modeli. Možete li mi prodati to? Nigde to nisam video. Šta je ovo? Koliko para? Jao, nevjerovatno. Čekajte, znam kako da vam pomognem. Uzmite kuhinski set za lutke. O da, to mi treba. Sada moja barbika ima kuhinju. Ostalo je samo sve staviti. Aha, kuhinja je na mjestu, stavit ću sto i stolice. Moja barbika će svaki dan doručkovati ovdje.
A još ručati i večerati. Jo, Tiffany ima baš lepu kuhinju, a šta ja da radim? Pogledat ću smeću. O, žvaka, super! Mogu napraviti suđe od toga. Napravit ću tiganj, tanjir, stolicu i frižider. Ekstra! A vreme je da stavim kuhinju. Tu će biti frižider, sto i stolice. Dodat ću suđe. Pogledajte, sve to sam sama napravila. A šta još da dodam? Potražit ću u smeću. O, papir! Cool! Treba mi flomaster, super! Nacrtat ću pruge na papiru, horizontalno i vertikalno i spašće mreža. A sad ću obojiti kockice šarenim flomasterima. Imam nekoliko takvih papirića, a zalepit ću to na treći sprat. O, baš lepe tapete su ispale. A sad ću iseći WC šolju od papira. I nju ću napraviti sama, da. Eto, stavit ću u kupatilo, a zatim mi treba kada i tepih. Svaka mi čast. Evo, kako jeftino kupatilo imaš. A moje će biti bolje. Našla sam set zlatnih Lego kocka. A sad ću napraviti kraljevsko kupatilo. Eto, pogledajte kako lepo sjaji. Stavit ću kupatilo, WC šolju i slavinu. Moja barbika će biti srećna. Wow, devojke, vaše kuće su potpuno spremne. Hajde da vidimo jeftinu kuću Jess. Super! A sada skupa kuća Tiffany. Divno. Svaka vam čast, devojke. Ćao, Tiffany. Odlučio sam da ti poklonim auto za tvoju lutku. O, Sam, hvala. To je predobar poklon. Najbolji si. Ju, šta je to? Fuj. Jess, sam napravio taj auto. Hajde da se provozamo. Dene, auto je super, a njihov je baš bez veze. Jeftine i skupa kuće su spremne. Hajde da se igramo. Ja sam već smislila prvo jelo, hoću lubenicu. Hajde da počnemo. Naravno, Vivian. Meni je već pala na pamet ideja šta da uradim sa ovom velikom, sočnom lubenicom. Uzet ću nož. Zatim treba odseći gornji deo. Dalje uzimam blender. Umutit ću lubenicu unutra. Bravo, u kori. O, da. Super. Sada treba da prelijem naš sok od lubenice u flašicu. Kako teško. Da, tako je. Zatvaram i kapljem u vodu. Pogledajte, ispadaju prave džus bol kuglice sa ukusom lubenice. Super! Spolja je stiva obloga, a unutra ukusan lubenični sok. Sad ću sipati sve džus bol kuglice nazad u koru lubenice. Zatim dodajem malo belih kuglica. A posle treba preliti sve fantom. O, da. Toliko će biti dovoljno. Odlično. Zatim ubacujem slamčicu i ukrašavam sve suncobranom. Bako, kod mene sve gotovo. A šta je kod vas? Ja imam jedan dobar recept. Za početak treba dobro potresti lubenicu. Sa svom snagom, da. Tako je. Unutra je lubenični koktel, a njega treba preliti u činiju. Tako teško. Uspela sam. Sada uzimam različite bobice i voće. Kakav miris. Stavit ću sve u praznu koru od lubenice. Divno. Zatim ću uzeti moj domaći med. Ja ga obožavam. Zalivam sve bobice. Treba mi što više meda. Divno. Sada zamrzavam sve sprejom za hlađenje. Odlično. Posle treba odseći koru sa strane. Hajde da vidimo naš presek. Da, ispalo je super. Ja još ništa nisam smislila. Moram se ubrzati i hitno nešto smisliti. Za početak razbit ću lubenicu. Uspelo mi iz prvog puta.
Sad ću očistiti lubenicu i izvaditi svu unutrašnjost. Spremna sam da pojedem sve to. O, da, to je jako ukusno. To nije bilo lako. Prejela sam. Sada vadim čajnik. Unutra stavljam čokoladu. Zatvaram i čekam. Čokolada je već meka. Može da se otvara i sipa u koru od lubenice. O, da, kako lepo curi. Iscedit ću sve čokoladice da bih popunila cijelu polovinu lubenice. Da, super. Da, divno. A sada otvaram Skittles bombone. Sipat ću i njih u lubenicu. Da, cool. Posle ću uzeti žele medvediće. Sipat ću ih u čokoladu, tako je. I promešat ću sve. Kako to privlačno izgleda. I sama bih sve pojela. Ali to je za moju sestru. Ostalom, Vivian, možeš da probaš. Wow! A vi ste to sve uradili za mene? Ja sam tako srećna. Hoće da probam ovaj koktel? Ima mnogo džus bol kuglica. Super! Sviđa mi se. Pogledajte kako pucaju. Idemo dalje, šta još ima? Opa, to liči na žele. Probat ću. Baš ukusno. A to je nešto čokoladno. Sad ću probati uz pomoć kašike. Čokolada. Obožavam. Ali ko će pobediti? Niko. A vi niste ispunili moju želju? Ja sam htjela lubenicu. Pravu lubenicu. Da. Šta znači trebala ti prava lubenica? Pa što nisi odmah rekla? A sada ja hoću Huba Bubu. Hajde, smislite nešto za mene. Ja već znam. Sad ću. Evo, našla sam žvaku. Evo je Huba Buba, hoćeš? Šta? Ne, ja hoću okruglu Huba Bubu. To je važno. Kakva šteta? Dobro, ali mogu popraviti to. Dakle, sipat ću svu žvaku u činiju. A sada treba rastopiti nju. Ja imam fen. On će mi sigurno pomoći. Super! Pogledajte kako žvaka postaje tečna. A zatim nju treba preliti na dasku. Da, tako je. Sačekat ću kada se ohladi i seći je na dugačke trake. A zatim ću uviti sve trake u rolne. Eto, sad sam napravila baš ono što hoće Vivian. Cool, svaka mi čast. Ne baš, ja sam smislila nešto bolje. Dakle, uzet ću paradajz i staviti ga u mikser. Zatim je potreban sok od paradajza. Uspelo je. Svaka mi čast. Sipat ću sve to na ple i ravnomerno rasporediti. Da, vreme je da se stavi u rernu. Tako je. Ostalo je malo sačekati. Već je gotovo. Može da se vadi. Kakav miris. Lepota. I seći ću to sve na trake. Pažljivo. To je to. A sada trake treba da se uviju u rolne. Divno. Dobila sam paradajznu žvaku. Šta može biti bolje? Ukrasit ću je i to je to. Ovo liči na paradajz. Da, ali to nije to. Ja ću pokazati šta treba uraditi. Važno uzeti marshmallow, sipat ću ga na tiganj, a zatim istopiti. Tako je. Treba nam tečni marshmallow. Odlično. Zatim uzimam zmajevo voće. Njega ću iseći na komadiće. Kako lepo izgleda. I dodajem to kod marshmallowa. Zatim ću sve promešati. A posle, gotov sloj žvake prebacujem na dasku. Pogledajte kako lepa boja. Ostalo je samo da se iseče na trake.
A sada najvažnije. Sastaviti rolne. To je to. Uspelo je. A Vivian, možeš da probaš prijatno. Oho, vi ste se tako brzo snašli. To je cool. Probat ću prvo ovu roze žvaku. O, kakva je? Marshmallow, sviđa mi se. O, šta je dalje? O, kako neobična žvaka. Probat ću. O, ona od paradajza. Fuj, odvratno. Gdje? Ostalo je da se proba žvaka moje sestre Nicole. O, izgleda kao Huba Buba i ukus je super. Da, to je baš ono što sam htjela. Pobedila je. Nicole, da, čestitam. O da, znala sam, moja prva pobjeda. Juhu. A sada hoću prženo jaje, jel može? O, naravno, Mila. Dakle, ja ću uzeti papriku iz moje bašte i seći ću je na kolutove. Tako je. A sada stavljam to sve na tiganj. I uzimam jaje. Razbijam u svaki kolut paprike po jedno jaje. Ovako. Kada jaje bude gotovo, onda ga prebacujem na tanjir. Eto, tako je. Šefe, šta to radite? Zadatak je jaje. Ja imam svoj pristup. Ja sam odlučila da napravim tortu. Sastavit ću i premazati kremom. Da. A sada otvaram teglu Nutelle. Sipat ću je odozgo. O, da, kako lepo curi. Svaka mi čast. A svi vole Nutellu, jel da? Zatim mi treba šlag. Sipat ću ga preko. A sad je na redu konzervirana breskva. Stavit ću je u sredinu. Da li vas to podsjeća na kajganu, jeli? O, nije loše. O, šta to radiš? Kako ukusno, ja obožavam šećernu vunu. O, pala mi je na pamet ideja. Napravit ću kajganu od šećerne vune. Eto, tako. Uspjela sam. Vivian, probaj. O, da, naravno. A, hoću da probam prvo tortu. Izgleda super privlačno. I miris je super. Probat ću. O, ovo je preukusna torta, ali od jaja ovdje nema ništa. Okej, hajde da probam sad ovu kajganu u paprici. Podsjeća na cvetiće. To je super ukusno. Da, sviđa mi se. Ali ostala je još ova kajgana. Ona stvarno liči na oblak. Probat ću. Wow, pa to je šećerna vuna. Zanimljiva ideja. Ali pobedu ipak dajem Bagi, da. O, meni stvarno, kako neočekivano. Hvala, Mila. Jao, kako mala porcija Huba Bube. A ja imam srednju porciju bombona. Wow, ovo je najveća porcija bombona od mente na svetu. Jeste vidjeli? O, šta je to? Da, ja sam dobila najmanju porciju, ali ja počinjam. To je prelepo. O, i balon se može naduvati. Cool. Pa šta? Dobro, ja sam sljedeći. Idemo. Stani, mogu li ja biti sljedeća? Molim te. Pa, dobro, pustit ću te. O, hvala, Kenny. Pa, sad ću probati. Jedva čekam. O, da. To je prelepo. O, kako hladno. Izgleda da sam dobila super moć. To je ledeni dah. Super, ali postaje jako hladno. Brrr, u pomoć. Ukočio sam se.
Ne mogu da mrdnem. Ajoj, izgleda da sam preterala. Izvinite. Ove sirne nudle su tako male. Kakva šteta. Ashley, malo više sreće. Tako je. I baš mi je drago zbog toga. Oho, ne mogu da verujem. Ups, da li će on jesti svoje nudle? Ne znam. Počni ti. Dobro. Kakav miris. Ješće nudle štapićima, kao što i treba. Što? Zašto neće? Okej, ješću ovako, baš me briga. To je jako ukusno. Devojke, sanjao sam. O Bože, to nije bio san. Dobio sam najveću porciju nudla. Jeste vidjeli? Smiri se, imat ćeš vremena da ih pojedeš. Sad je moj red. Jedva čekam da probam. Wow, nisam očekivala da će mi se toliko dopasti. Ovo je ekstra. Hoćeš možda kečap? Ne treba mi. Sviđa mi se ukus sira. Ne želim da ga kvarim. Što? To je to? Nema više? Pa dobro, ko je dalje? Sad ja, konačno. Ma što ste tako dosadne devojke? Toliko sam srećan da želim da plešem. Za razliku od Ashley, meni nije dovoljno samo sirnog ukusa, tako da ću i ja dodati što više kečapa. O da, tako su moje nudle još ukusnije. Blago meni. Usput, ovo nije obična viduška, već je uređaj koji može brzo skupiti špagete. Da, tako je. Odlično mi ide, a druga ruka će mi pomoći da to sve stavljam u usta. O da, predobro. Ne želim da se ovo završava. O da, to je divno. Jo, izgleda da je Kenny poludeo. Izgleda. Jao. To je bilo predobro. Što li, tek sam počeo. Nisam mogao tako brzo pojesti sve. Jao, devojke, tako ste smešne. Izvinite, malo sam se zaneo. Da, to je moje, daj mi. Nadam se da nećete biti protiv da dovršim svoju porciju. Ajoj, strašno. Kako smešna kola. Da, napravljena je od želeja. Cool. To je nevjerovatno. Što? Stvarno? Kakva sreća, blago meni. Moja kola skoro da se ne vidi koliko je mala. Ali bolje išta nego ništa. Cool. Baš mi se sviđa. Uživat ću u svakom zalogaju. O da. Hej, Ashley. Skloni ruke, to je moje. Okej, ja imam još celu kolu srednje veličine. Mogu raditi sa njom sve što poželim. I već sam smislila nešto. Prvo ću je seći na 2 dela, tako je. A zatim na male komadiće. Gledajte, to je baš cool. Sad ću probati ovu kocku. Prvi put jedem žele sa ukusom kole. To je nerealno. Jako je neobično, ali sviđa mi se. Ej, Kenny, šta radiš ovdje? Okej, shvatio sam. Da, tako ti treba. Ti si već pojeo svoju porciju, pusti sad mene da uživam. Ovo je predobro. Želim da pojedem sve to i niko me neće zaustaviti. O, da. Završila sam. Već brojim sekunde do trenutka kad ću moći da probam svoju kolu.
O, da. Ovo je jako ukusno. Ne mogu da verujem. Dakle, vreme da skinem etiketu i da vidim kako to izgleda unutra. Wow, tako se smešno trese. O, došla mi je super ideja. Stavit ću kolu u najveću čašu koju imam. O, to je bilo teško. Nema veze. Sad ću je brzo rastopiti i pretvoriti u prelepo piće. Uradit ću to uz pomoć fena. O da, odlično mi ide. Pogledajte kako kola lepo curi. Jedva čekam da probam. Oho, ne mogu više da čekam. Moram probati malo. Tako je postalo još ukusnije. Nastavit ću da radim. Iskreno, mislila sam da će to biti brže, ali šta da se radi? Ostalo još malo, hajde, hajde. Da, gotovo. Wow. Juhu, vreme je da probam šta je ispalo. Kako je teška ova čaša. Jao, drugari. To je nevjerovatno, nemam reći. Hoćemo i mi. Hej, šta vam je? Sklonite se. Jao, nije uspelo. Roxy, šta radiš? Vidi je kako pije. Da, to je bilo prelepo. Šta? Ne, nemojte ni misliti o tome. Baš si cicija. Ovo je najmanja porcija pucketavih bombona koju sam ikad videla. A ja sam dobio srednju porciju. Obožavam ove bombone. Šta? Da, kod mene je najveća porcija. To će biti cool. Ashley, ti si prva. Hajde. U redu. Da vidimo šta će biti od toga. Kako vam se sviđa moj mini vatromet, a? Eto, sve sam pojela. Ej, boli me. Može da paziš malo. Dobro, sad ću probati svoje bombone. Gledajte, sad će biti vatromet. Baš dobre bombone. Zadovoljan sam. Pitam se, a šta će biti ako sipam sve bombone u usta? Sad ćemo proveriti. Spremite se! Ojoj, ovo nisam planirao. Izvini, molim te. Ne, samo ne to. O ne, sve se prosulo po stolu. Bežite svi. Mamice, šta se dešava? Jesu svi živi? To je bilo moćno. Kako je sladak. Eto ti. Sad ću ti ja pokazati. O ne! Moja jadna igračka, jesi li dobro? Ti si kriva za sve. Ne, ti si. Sad ću ti ja pokazati. Brzo vamo. Da, to mi treba. Trenutak. A evo krova. O da, bravo. Ne brini, moj slatki labubu. A mi ćemo napraviti sve sami. Sad ćemo joj pokazati kako se to radi. Dakle, prvi sprat je spreman. Evo drugog, a evo trećeg i konačno krov. Ispalo je prelepo. Čak sam se umorila. To izgleda baš jadno. Sad ću ti pokazati kako se to radi. Imat ću najlepšu i najskuplju kućicu za moju igračku. Da, prozor je ispao savršen. Moj labubu zaslužuje sve najbolje. Tako da će njegova kuća biti zlatna. O da, treba mi što više zlata. I još malo zlata. Wow, kako lepo si jaj. Kako ti se sviđa, Mija? To je zaista lepo.
Nema veze, imam i ja ideju. A gde je moja pernica? A, evo je. Pogledajte koliko različitih flomastera imam. Sad ću sama išarati svoju kućicu. Jedan Labubu je spreman, a sad ću nacrtati drugog. Obojit ću svu svoju kuću. O da, lepo da, ali ni to nije sve. Sad ću ukrasiti krov. Treba će mi raznobojne lopke i lepak. Pogledajte, zar to nije prelepo? Izgleda mnogo dobro. Šta misliš, Janice? Jel tako? Pa dobro. Moram nazvati nekog. O, došla mi je genijalna ideja. Mogu ukrasiti svoju kuću zlatnim igračkama. To je 100 puta bolje nego neke jeftine olovke. A još imam ovakva zlatna slova. O da, neka svi znaju ko živi u ovoj kući. Labubu, reci da je naša kuća mnogo lepša. Dajte mi da vidim. O, ko je to? Jesam to ja? O, kako super! Meni se jako sviđa. O, pa to sam ja! Oduševljen sam! Kako je hladno ovde. Jao, jadan. I ti si se smrzao. Da, veoma hladno. Ne plači. Imam jednu dobru ideju. Stavit ću ti kamin unutra. Ne, pre kamina treba srediti sobu. Da, tako je mnogo bolje. Sad je unutra mnogo prijatna atmosfera. Sedi, uživaj. O, a vruć čaj. Kako lepo. Moj Labubu je presrećan. Jesi videla, Mija? Ne, pa nisam ništa videla. Bolje vidi ti. I ja sam napravila svoj kamin. Sad ću ga zapaliti. O da? Jao, situacija je izmakla kontroli. Upse, to nisam ja. Šta da radim sad? O, tačno. Treba će mi moje pertle. Ovog puta ću sve uraditi drugačije. Gledajte, to baš liči na vatru. Samo što ova vatra uopšte nije opasna. Stavit ću sto i stolice. Sedi, dragi. O, meni se sviđa. Obožavam kolu. Pa to je smešno. Dobro, ja ću nastaviti. Napravit ću bioskop. Sedi, dragi. Uključit ću ti neki film. Wow! To je horor film. Plašim se. Strašno mi je. Jao, izgleda da sam trebala da uključim nešto drugo. Dođi ovamo. Da vidimo. Ne to, ne to, ne to. O, da, to je baš ono što mi treba. Uključujem. O, a to mi se već sviđa. To je Labubu. Kako zabavno. Super. Hej, skloni se iz našeg bioskopa, ne smeš da gledaš film. Pa dobro, ja ću napraviti svoj film. Imam ovakav televizor. I daljinski. A zašto ne radi? Tačno. Uradit ću sve malo drugačije. Tako će biti mnogo zanimljivije. Treba će mi maramica i lampica. Oho, to je zabavno. Sviđa mi se. Da, i meni se sviđa. Njom, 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 njom. Jau. Jao, kako sam mogla da zaboravim na to? Tebi hitno treba krevet. Ne brini, sad ću sve da sredim. Stavit ću lepu postelinu i to je to. Ne, samo ne to. Ne sviđa mi se. Šta? Ne sviđa ti se? Pa dobro. Da vidimo šta još imam. Ne to. Ne to. O, ovo roze čebe savršeno. Da, a baš mi se sviđa. Laku noć.
sredi. Napravit ću za tebe veoma lep i udoban krevet. Sigurna sam da ćeš biti oduševljen. A tako i sekao sam sunđer. Sad ću ga spojiti i staviti jastu. Eto, nešto nedostaje. A, tačno, zaboravila sam na čebe. Mislim da će to odlično odgovarati. Da, a sad ću malo ukrasiti spavaću sobu. Tako je mnogo bolje. Nadam se da ti se sviđa. A šta je kod Janice? Jao, Mija, što me tako gledaš? Dobro, nastavit ću da sređujem kuću. Tu će biti garderoba, a ovde klavir. Dodat ću malo svetla i nekoliko detalja. O, a zlatni klavir, šta može biti bolje? Sad ću odsvirati nešto. O, garderoba, to je baš dobra ideja. I moj labubu će imati ormar. Stavit ću ga ovde. Jao, samo što je prazan. A gde da uzmemo odeću? Tačno! Mogu je napraviti sama. To uopšte nije teško. Gledajte. Kakva slatka haljina. Napravit ću puno odeće i napuniti ormar. I obavezno treba ogledalo. Pa, jel ti se sviđa? Da, mnogo. Okačit ću ovo na zid. Kao da smo u Parizu, jel da? Da, samo što sam gladan. Hoću da jedem. Šta? Hoćeš da jedeš? O, jadan. Ne brini, a vidi šta imam za tebe. Sad ću ti staviti frižider. O, ne! Unutra se sve pokvarilo. O, ideja! Sad ću brzo da ti napravim kuhinju. Aha, stavit ću nameštaj i to je to. Jao, a police bolje da se ne otvaraju. Šta da radim? A, hrana. Izvoli, dragi, prijatno. Baš ukusno. Šta? Oni nešto jedu? Čekajte, moram da izmerim. Ne, 100 je previše mali. O, a to je prava veličina za mog labubua. Da, savršeno. Sad ću ukrasiti kuhinju. Odlično. Moja kuhinja je mnogo lepa i skupa. Poslednji dodir i to je to. Uživaj, dragi. Poslužite se, drugarice. I torta je ukusna. Labubu, sav si se isprljao. Ne, to nije dobro. Moraš uvek biti čist i lep. Sad ću napraviti kupatilo za tebe. Tu će biti kada, tvoja slika i sveće. O, obožavam da se kupam. Baš mi se sviđa. Da, tako je bolje. Trenutak pažnje i ja imam ideju. Treba će mi ova saksija, a moram izvaditi sve suvišno. O, da. Pogledaj, to je tako lepo. Moja kada je spremna. Labubu, uživaj. O, i meni se jako sviđa. Kako zabavno. Neverovatno, obe kuće su ispale prelepe. Ako ja se vama više sviđa, napišite svoje mišljenje u komentarima. Jao, kako sam mogla da zaboravim? A Mija vidi, moj labubu ima tajnu sobu. Šta? Neverovatno. Ali neću da zaostajem. Okrećem krov i eto. Jesi vidjela, Janice? A? Pogledajte šta još imam. To sam sama napravila. Vidi, labubu. Sad imaš lepu ljuljašku. Hajde sedi, a ja ću da te ljuljam. Baš je zabavno, jel da? Što? Jel tako? Dobro. Onda će moj labubu imati ceo park za zabavu. Tako je. Gotovo. Janice, hajde već da priznamo da obe imamo divne kućice. Dobro, slažem se. Nećemo se više svađati. Bitno je da su naše igračke zadovoljne. Ljudi, pažnja!
ovo, jel može? Trenutak. Treba mi Oreo. Sad ću vam pokazati kako se stvara pravo remek-delo. Gledajte pažljivo, bit će zanimljivo. Dakle, naše testo je skoro spremno. O da, moje testo će biti čokoladno. Dakle, a sad ću ga sipati na tiganj. Treba to raditi pažljivo. Ovako. Sad čekat ću malo. A sada okrećem. O da, svaka mi čast. Jedna palačinka je spremna. Bacam i... Da, tačan pogodak. A sad ću dodati lepu čokoladnu nutelu. Zatim jagode i bananicu. Svaka mi čast. Kako vam se sviđa, jeli? Pa nije nešto. Okej, sada ja. Napravit ću svoje najbolje palačinke. Sipat ću testo u tiganj. Odlično. A sada okrećem. Poređat ću sve palačinke na tanjir. To će biti vrlo ukusno. Dodat ću maslac i javorov sirup. To je odlična kombinacija. Pogledajte kako lepo curi. Nevjerovatno. Ispalo je sjajno. I sama bih pojela to. Tačno. A meni je to potrebnije. Pa onako ni nešto, ali dobro, nemam drugog izbora. Dakle, sipat ću testo u flašu, tako je. A sad ću napraviti male palačinke. O da, mislim da će pobjeda sigurno biti moja. O da, odlično mi ide. Pogledajte. Super. A sad ću prevrnuti to sve i sipati u činiju. Tako je, napravio sam puno malih palačinjaka, a sad ću uzeti žele medvediće i dodat ću ih u činiju. I naravno sipat ću mlijeko. Gotovo, napravio sam neobičan doručak, probaj. Wow, koliko slatkiša. Kako slatko. A želim što pre da probam ovo. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? To je ukusno! Sviđa mi se! Idemo dalje. Sad ću probati ovo jelo. Odseći ću komad i probati. Miris je divan. I ukus je dobar. Da, obožavam javorov sirup. Ostalo je posljednje jelo. Wow, koliko čokolade! Nevjerovatno! A kakav je ukus? O da, to je čarobno! Odlučila sam, ovo jelo je pobedilo! Da, znala sam. Ja sam najbolja. A sad mi se jede ova pasta, jel može? Da, bit će urađeno. To nije problem za mene. Treba mi moje tajno oružje. Sad ću da vas iznenadim. Idemo. Prvo treba napraviti špagete. Tako je. A sad ću ih skuvati. Wow, pogledajte kako divne boje. Tu su sve boje duge. Treba sve to promešati. O da. Ja sam genije, bako, jel znate? O, zanimljivo, zanimljivo. O, kako ste napravili to? Nevjerovatno. Ali, moje jelo će biti svakako bolje. Pogledajte, ja sam skuvala špagete, a sad ću ih staviti na tanjir. Tako je. A sad ću uzeti blender i staviti povrće u njega. Zelenilo i paradajz. Tako je. Uključujem i čekam. To će biti sos, a bit će mnogo lijep i zdrav. To je najvažnije. Gotovo. Otvaram i dodajem kod moje paste. Miris je divan. Da, to izgleda prelepo.
A pasta sa paradajz sosom. Šta može biti bolje? I naravno dodat ću sir i ukrasiti moje jelo. Pogledaj, dragi. A šta ja da radim? O, dobro. Prvo treba skuvati špagete. Tako je. Uključujem i čekam. O, ne. Šta se dešava? A zašto sve gori? Moja ruka. Jao, dragi, šta radiš? Eto, uzmi. Hajde, gasi vatru, molim te. Dobro je. Ne brini, dragi. Ojoj. Ali šta sad radim? Dobro, uzet ću tiganj i ubaciti špagete unutra. O ne, opet vatra. Pa šta da radim? Tačno. Imam dobru ideju. Koristit ću instant nudle. Tako će biti mnogo lakše i brže. Skuvat ću to u čajniku. Da. Zašto ne ulazi? Dobro, slomit ću. Tako je. A sada dodajem sos. Eto. I uključujem. O ne, opet požar. A tebi je samo potrebna voda. Eto, a sada možeš da uključiš. Eto. Baš ti hvala, bako. Wow, to zaista radi. Gotovo. A šta je ovo? Wow, neverovatno. Hoću da probam ovo neobično jelo. Pa znate, ništa posebno. Obične špagete. Jao, ovo jelo mi deluje sumnjivo, ali moram da probam. Nadam se da se neću otrovati. Nije loše. Čekajte, nešto nije u redu. Jao, zašto je to tako ljudo? Ne, to nije u redu. Okej, ostalo poslednje jelo i poslednja nada. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? Wow, to je jako ukusno. Da, ovo jelo je definitivno pobedilo. Čestitam! Što? Jesam ja pobedila? O, baš ti hvala, draga. A sad mi se pije kakao. Jel može? To je lako. Konačno. Sad ću sve da spremim. U tome sam definitivno profesionalac. Napravit ću najbolji kakao. Dakle, sipam kakao prah u mleko i mešam. Odlično. To je to. Ništa teško. A sad ću dodati šlag. Obožavam šlag. Nadam se da i moje sestre isto. Tako je, ali to još nije sve. Dodat ću konfete i lepu slamčicu. Vidi, bako! Šta radiš? Uplašio si me? Nemoj više tako da radiš. Okej. Nastavit ću da kuvam. Napravit ću topli kakao i sipat ću ga u slatku čašu. Dodat ću marshmallow i kakao prah. To je to, a moje piće je spremno. Šta je ovo? Jao, vi nemate pojma. Gledajte pažljivo kako se to radi. Dakle, prvo ću istopiti belu čokoladu. Odlično, tako je. A sada mešam. O, da. To je divno, super. A sad ću uzeti kalup i premazati ga čokoladom. Odlično mi ide. To je to. A sada okrećem. O, da, ispalo je divno. A sad ću dodati unutra punjenje, kakao prah i marshmallow i zatvaram svoje kuglice. Ostalo ih ukrasiti i to je to. Da, ja sam napravila slatke kakao bombe. To je prelepo. Mala će biti oduševljena, ne sumnjam u to. Probaj! Od čega da počnem? Sve izgleda jako zanimljivo. Probat ću prvo ovo. Ubacila sam kuglicu u čašu, a sad ću je preliti mlijekom. Neverovatno, sve se istopilo. Sad ću promiješati i probati. Dakle,
mi se. I posljednji kakao. Zanimljivo, šta je to? O, šlag, ja volim šlag. Wow, i kakao je prelep. Ovo piće pobedilo. Čestitam! To, konačno! Oho, gde smo to? Dakle, za početak želim sendvič ovakav. To ću lako napraviti. Da vidimo šta imam ovdje. Bombone? Ali kako da spremim sendvič od njih? Siguran sam da ću dobiti nešto bolje. Što? Kako da radim sa ovim? A šta je kod tebe? Wow, dobila sam sve što mi treba. Evo hleba. Sad ću napraviti tostovi. Bacam. I još jednom. Pa šta je to? I opet. Ako zatvorenih očiju. To je nemoguće. Dobro, samo ću staviti unutra. Uključujem i čekam. Joj, kakve oštre iglice ima. Gotovo, sad ću te obrijati. Kako ti se sviđa ovo, jeli? Ojoj. Tako je bolje. Joj, kako boli. Sad sam sav u iglicama. Treba ih brže izvaditi. Platit ćeš mi za ovo, kaktuse. Tako je. Ko je sad bodljikav, jeli? Stavit ću ga u toster. A sada mango. Dobro, što znam lifehack kako brzo izvaditi pulpu. Sad ću iseći luk i ljutu papriku. Kakav užas. Ok, raspakovat ću Kit Kat i staviti ga u toster. A sad mi treba Kinder Joy. Jao, izgleda da je tu igračka. O, kakav cool robot. Robot će sad sve srušiti. Dakle, seći ću sir. Super! Odlično, tostovi su spremni. Mogu sastaviti sendvič. Prvo hleb, onda salata, šunka, sir, još hleba i gotovo. Koliko još da čekam? O, gotovo. Joj, kako vruće. Fuj, kako smrdi. Pa dobro, stavljam pire od manga, luk, ljutu papriku i pokriću to drugom polovinom kaktusa. To je to. Piu, piu, Jao, kakav je to miris? Jao, čokolada mi gori. Moram je brže izvaditi. Kako vruće. Dakle, namazat ću Kinder pastu. Stavit ću hrskave kuglice i žele. I pokriću to drugom čokoladom. To je to. Kate, možeš probati naše sendviče? Da vidimo šta je tu. Fuj, a ovo nije loše. Probat ću. Izgleda ukusno. O, da, baš kao što sam htjela. A šta je ovo? Pa, dobro, probat ću. Nije loše. Čekajte, je li to ljuta paprika? Kako peče? Jao, izgleda da sam spalila posljednji sendvič. Pa šta da se radi? Gotovo je sad. Ali svakako bi pobedio ovaj sendvič. Savršen je. Super, tako sam srećna. Šta će biti ovaj put? Gotovo, želim lizalicu. To je lako. Da vidimo šta je kod mene. Brokoli, ozbiljno. Ali kako da napravim lizalicu od toga? Nemam sreće. A kod mene? Sprite! O, znam tačno šta treba raditi sa njim. A kod mene? Žvaka? I kako da napravim lizalicu od nje? Promučkat ću Sprite i sipati ga u šerpu. A sad ću dodati šećer. O da, što više šećera. I plavu boju.
O, da, to mi treba. Uključujem vatru na najjaču i čekam da provri. Ona nije normalna. Sigurna sam da će ispasti dobro. Dakle, skinut ću šećernu vunu sa štapića i umočiti je u karamel. Jao, nešto se loše lepi. Pa dobro, onda ću sipati sve u činiju. Ovako. A sad ću sama napraviti kuglicu rukama. Jao, opet nije uspelo. O, imam ideju. Sad će sigurno uspjeti. Sipat ću karamel unutra i ubaciti štapić. Da, to, savršeno, ja sam genije. Ideja. Ipak ne. Ali možda, tačno. Uzet ću žvaku i naduvati balon od nje. Juj, premali je. Potrebno je više žvake. Celo pakovanje. Sad će biti pravi balon. Super. Aha. A gdje da ga stavim? Kutlača, treba mi tvoj štapić. Hvala ti. Ej, čekajte. A gdje je balon? Evo ga. To je to. Ma šta ja da radim? O, znam. Treba će mi ovo. Eto ti brokoli. Sad ću te iseći. Tako je. Čak sam se i umorio. Da, ovaj štapić će biti taman. Ups, napravio sam mali nered. Nema veze, sad ću sve uspremiti. Izvinjavam se. Gdje da bacim to? Jo, slučajno sam ispustio. Pa dobro, dešava se. Bitno je da je moja lizalica spremna. Vrijeme je da probaš, Kate. Wow, kako je velika. Uj, brokoli. A ova lizalica izgleda super. Probat ću je. Baš je ukusna. Osjećam ukus Sprajta. Ekstra. A sada ova. Fuj, to uopšte nije lepo. Bija. A sad ova velika lizalica. Jedva čekam. Jao, pukla je. Sad sam sva lepljiva. Odvratno. Plava lizalica je pobedila. To je to. Ozbiljno? Pobedila sam. Cool. Hajde da vidimo. Hej, boli me. Pa, jeste li spremni? Jede mi se čips. Hoćete li moći da ga spremite? Pa to je lako. Šta je kod mene? Luk? Pa zašto baš to? A kod mene? Čokolada. Pa dobro, a šta ti imaš? O, da. Pa to je krompir. Baš ono što treba za čips. Sad ću ga nabosti na viljušku. Tako je, savršeno. A zatim ću ga oljuštiti. Jeste vidjeli kako lako radim to? Ovaj luk me već tera da plaćam. A sad ga još moram iseći. Joj, kako smrdi. O, Zak, hvala, tako si dobar. Eto, izvoli. Fuj, odvratno. Okej, krećem da kuvam. O, imam ideju. Skuvat ću čokoladu u čajniku da bi se istopila. Jao, kakva je to buka. Pa zašto se ne sečeš? Glupi krompir. Čekajte. Zaboravila sam da imam specijalni rezač povrća. Stavit ću krompir unutra i odmah ću dobiti savršen čips. Eto, jesam rekla. Da, oblik je savršen. Sipat ću malo bibera i stavit ću ih u mikrotalasnu. Tako je. Uključujem. Odlično. Ja sam već pripremila fritezu. Sad moram sipati brašno u jednu posudu, a u drugu
vodu. Umačem jedan komad u vodu, a zatim u brašno. To je to, sad se može pržiti. Juj, ulje me napada, u pomoć! O, čokolada se već sigurno istopila. Joj, opekao sam se. Dobro je što je tu led. Mogu ohladiti prste. Tako je mnogo bolje. Glupi čajnik. Izvadit ću čokoladu kleštima. Da. Odlično. To mi treba. Sad ću odseći kraj i stisnuti čokoladu u hladnu vodu. Evo ga prvi čips. Odlično mi ide. To uopšte nije teško. Svaka mi čast. Joj, kakav je to miris. Wow. O da, miriše super. Ispao mi je savršen čips. I obavezno ću dodati kečap. I moj luk je spreman. Sipat ću ga na tanjir. To je to. Probaj, Kate. Oho, koliko svega ima. Probat ću prvo ovaj čips sa kečapom. Lepota. O, da, super je. A šta je ovo? Uj, pa to je luk. Ne, neću više. A sad ću probati ovo. Izgleda baš zanimljivo. Jao, pa to je čokoladni čips. Ekstra je. To je pobednik. Čestitam. Da, konačno sam pobedio. O da, jeste čuli?